Jebote, ja sam Bruno i sa mnom je ovdje gospodin Leonardo zvan Kapa. Danas radimo Best Friend Tag, tako da ja sam ovdje pripremio par pitanja. To je zajedno smo pripremili par pitanja na koje moramo odgovoriti. I na kraju ko bude najviše podataka odgovorio netočno, morat će napraviti neki punishment, a to će biti, a to znači on će ili ja njemu morat napraviti mystery trick, tako da ostanite do kraja. A sad idemo u video. Idemo na prvo pitanje, koja mi je omiljena boja? Dobro, sad je lagano, zelena. Dobro, okej, tvoje je crveno. Najdraži strani pjevač, koji je meni? Tebi. Dvomim se između... Znam između kojih se dvomiš, ja sam se isto A ja mislim da ću follat onak sva tri. Između kojih se Tri. dvomim. Ed Sheeran, Justin Bieber i Bruno Mars. Ed Sheeran. Nisi uopće pogodio. Znao sam! Ne, Shawn Mendes. Nisi uopće pogodio. Ne. Okej, ček, tvoj. Meni. Ed Sheeran. Ne znam... Fuck. Yes! Znao sam. Omiljeni domaći pjevač. Koji je meni? Ivan Zak. Ah, fuck. Okej, i... Meni nećeš pogodit nikad. A znam neću, to nemam pojma. Oliver Dragojević. Ne. To je tricky question. Nemaš. A daj se uvi. Čeg ozbiljno? Nema. Dobro, ajmo plus minus ću si dati. Jedino ako ćeš računat kao da možeš grupu pogoditi. Grupu. Okej, aj čekaj. Može. Da ovo ne bude fair sad. Stani, znam točno na kog misliš ovo. Pa znam ja na kog mislim. Znači, koje mjesto bi ja htio posjetiti? Hollywood ćeš ići, tako da onda to ti nije. Ponovit ću pitanje. Koje bi ja htio mjesto posjetiti? Ja mogu reći grad ili baš ono moram ići u detalje? Možeš reći grad. Barcelona. Evo sad. Da, i tu isto, ali... Da, tu isto. Ajde, nek ti bude, nek ti bude. Ti meni pogodit. Aha, ne, aha. Aj, evo grad, London. Jeli? Je! A daj! Ne znam zašto nisam rekao Manchester, ali... Evo, London. Bam! Okej, hoće. Ja ću ti oduzeti onaj bozal. Ne! Čekaj, još sjetit ja. Nećeš sjetit sad, reci. Dosta ti se sjetio. A znam točno koji su. Znam. Pravila igre. Sad si samo nadam da ćeš mi roći na kivač. Koja mi je omiljena pjesma? Ček, stani da smislim koja mi je. Aj, moraš ovako pogoditi samo jednu pjesmu koja mi je jednom bila omiljena u zadnjih godinu dana. To bar nije teško, ja ih mijenjam svakih mjesec dana. Da, tak i ja. Okej. Waves. Bila ti je omiljena. Da, bila Ove godine. Čak prije 2 mjeseca i pol. Pa dobro. Okej, sad Čekaj, da se ja sjetim koje su meni bile omiljene. Sponzor ovog videa je Noisy Boy, svi se pretplatite na njegov kanal, link je u deskripciji. Hvala Noisy. Ja sam rekao, samo pogađaj pitanje od natrag. Prevrti si film, prevrti video od natrag. Aha, šef ubio. Nije. Kako nije? Ja! Stani, Castle on the Hill. Ne. Photograph. Dobro mislim, nije bila mi, ali... Možeš sad pogoditi koja mi je za sad stvarno dobra. Je li Ed Sheeran? Je, Ed Sheeran. Perfect. Bravo. Bravo! Bilo je teško, užasno teško. Kaj će još mi dati za ovo pod? Da, što. Okej. Koja mi je najdraža marka? Tenisica i tenisica. Okej, skuži. Nike ili Adidas? Adidas? Da, fuck. Je, Adidas. Okej, Adidas. A ti? Čekaj. Isto Adidas. Nije. Kako? Ti mijenjaš svaki mjesec. Kad sam ja i rekao da mi Adidas Pa čim je United dobio sponzora. Ja imam sve na Nike. Imam sad na Nike, dakle, hlače. Pravo. Da, gledaj.
Datum rođenja. Datum rođenja. On me izlazit kaj moj prelagan. Dec, ono... Sad ću još ću fulat. 13. 15. 12. 15. drugi. Okej, dobro, okej. A tvoje? Sad će ljudi zabrijat da je onak Valentinovo 15.12. Tvoje 8.4. Da. Yes! Dvojio sam se 7.4. i 8.4. Koja mi je omiljena serija? To ti znaš. Sad... The Big Bang Theory, šalim se. Koja? Više ne znam kako se zove, zaboravim se. Teen Wolf. Koji mi je omiljeni superheroj / super zločinac? Pikni jedan. Sam pikni jednog. Batman. You serious? Kaj se sjećaš kad smo se u 7. razredu svađali kad je bilo... Superman. Da. Ako nije Batman, onda je Superman. Ako je crno, onda je bijelo. A tvoj? Čekaj. Moje. Je znaš već? Da, znam. Nisam ga promijenio onak 20 godina, ne 20 godina, nisam mijenio. Batman. Ne. Sad još jedan. Da, još 2 puta. Spider-Man. Da. Fičo! Ten Fičo! Da li mirno spavaš? On je Spider-Man. Koja mi je najdraža društvena mreža? YouTube. Ne. YouTube računa po to. Računa se ili? Onda Instagram. Da. Okej. Tebi je... Meni je... Instagram. Da. Tom... Ne, dvoumim se između YouTube-a ili Instagrama, ali jedno i drugo mi je. Da, ne može. Drago, ne mogu zabrati. I došli smo do zadnjeg pitanja i to je koji mi je omiljeni nogometaš. Fudbaler. Messi. Dobro. Ali ja tebi ne znam. Čekaj. Ovo je... Jel dobim 0,5 ako kažem ko ti bio? Jel po mojim proračunima, onak, ja tebi moram miksat hranu, ako si ja ti fulaš. Ne znam, čekaj. Izbrojit ćemo kasnije. Ronaldo. Pisa taj pogled. No hate za Ronaldo, ali zašto bi mi on bio najduži igra? Pa prije ti je bio isto. Viktorija. Gdje? Okej, ljudi. Zbrojili smo i... Malo ćemo izgubio sam za 1. I sad ćemo meni ići miksat nešto. Nešto će mi ići miksat. I vi ćete gledat kak se ja gušim. Ajmo. Idemo miksat. Pa za ovo bit će biti dosta. Isuse moj Bože. Pickles juice. A da, još stavi Bog te. Možda čašu dosta. Jedna dosta. Još jedno stavi. OMG. Izgleda ko jaje. Daj šuti. A fakat izgleda ko jaje. Tek fuj. Pokvareno, to. A nije pokvareno. Barem nije. Isuse, ovaj Bože. Ne, dosta. Što ti stavi to? Kaj to je? Džem. Džem. Da, fuj. Je, taj zvuk kad padne. Kako drek. Daj šuti. Daj ne! Zmrvi ga skroz. Kaj ću kruto jest. Pit. Neće ima dosta kruto. Ok, idemo sad. Čekaj. Jo, Bruna. Zvali dobar tek. Dobar tek. Za popit, ali... Znači... Iz srca od izrigno. Do svega. Ne ljudi, Isuse. Ali ne znam, hoću poslije ovoga išta više moći reći, tako da ako vam se svidio ovaj video, stavite jedan veliki like. Zapratite Leonardo na Instagramu, link je u deskripciji obavezno. I ja idem umret. Ali ne moram sve, moram gubiti. Ne moraš sve, sam popio onak, uzmeš guci, progutaš. Mislim, ne moram, ako možeš progutati, ako ne. Pa nisam ni uzao! Ne, sam probao onak prema ustima. Dobro, miriši. A da, miriši! Miriši, mislim miriši po onom od krastavaca, niš drugo se ne osjeti. Bruno, mene strah.
Gledaj si moju plavu. Daj, vati. Znaš koji je okus ustima? Bruno, jesiš? Gle suze. Sinome. Znaš koji je okus ustima? Koji? Znaš kad se izrigaš i onda onaj okus ustima. To je okus. To! Hvala što ste pogledali ovaj video i vidimo se. Valjda.